Nažalost, naš region i dalje prostor sa specifičnim bezbednostnim izazovima i Srbija je veoma usresređena sa svim svojim kapacitetima i njihovo trajno rešavanje. Ovde pre svega mislim na pitanje Kosova i Metohije, jer preduzimamo ogromne napore i na političkom i diplomatskom planu, jer smatramo da to je jedini put kojim je moguće izgraditi kompromis, a preko njega i dugotrajni mir, stabilnost i bolju perspektivu i za Srbe i za Albance. Nažalost, ovakva opredeljenost Republike Srbije ne dobija adekvatan odgovor od privremenih vlasti u Prištini, čije ponašanje i odluke često predstavljaju istinsku pretnju po bezbednosti ne samo u okviru Kosova i Metohije, već i u celom regionu. Najizloženiji takvom avanturističkom ponašanju su pre svega Srbi koji žive u našoj južnoj pokrajini i koji danas ne mogu da budu spokojni za svoju bezbednost i bezbednost svojih porodica i svoje imovine. Prištinske vlasti su jedini i isključivi faktor koji pod stalnom napetošću drži srpsku zajednicu na Kosovu i Metohiji, preduzima akcije mimo svih međunarodnih odluka i dogovora, ugrožavajući na taj način i širu bezbednostnu sliku na regionalnom nivou. Iskoristit ću i ovu priliku da podržim misiju KFOR-a na Kosovu i Metohiji i da visoko ocenim našu zajedničku saradnju, kao i sve njene aktivnosti na terenu, ali do isto vreme još jednom zatražim da upotrebi sav svoj autoritet da blagovremeno spreči bilo kakvu nepromišljenu, nelegitimnu i nasilnu akciju bezbednosti, snaga bezbednosti iz Prištine, usmerenu ka srpskoj zajednici na Kosovu i Metohiji.